U selu Grbavče, koje se nalazi na 14. kilometru od Svrljiga, Božić Bata je deci podelio božićne paketiće. Poželevši srećne božićne praznike, predsednik Ujedinjene seljačke stranke Milija Miletić istakao da je zadovoljan kako je očišćen put do ovog planinskog sela. Nadam se da će u narednom periodu biti mnogo veći broj dece i u Grbavču i svim našim selima. Ja kao predsednik Ujedinjene seljačke stranke, kao narodni poslanik, želim da kažem samo jedno, da ću da budem uz vas i danas i sutra i kada ne budem poslanik, bit ću kao veterinar, jer meni je interes na prvo mesto naša sela, naša poljoprivreda. Još jednom, sretna vam nova godina, sretna vam Božić, Hristos se rodi i sve najbolje. Potpredsednica izvršnog odbora Ujedinjene seljačke stranke i predsednica opštine Svrljig Jelena Trifunović je čestitala praznik i obećala još bolje funkcionisanje lokalne samouprave. Tu smo da sarađujemo, dosta vas znam, ili dođete kod mene ili ja kod vas, šta može, čuli ste od poslanika, gledamo i trudimo se stvarno da izađemo u kut od svima. Izvinite ako nekad nešto nije u redu, nekad nije do nas, bez pravdanja, ali znam da ipak vi to razumete, kod nekad bez prevlada u svima nama, ali razumemo poslanika. U samom Svrljigu predsednik Ujedinjene seljačke stranke Milija Miletić je sa Deda Mrazevima obišao članove stranke i svoje komšije i deci koja nisu dobila paketiće u prostorijama stranke uručio božićne poklone. Inače, svi putevi do svrljiških sela su prohodni i trenutno se radi na čišćenju zaostalog snega na kolovozima.